Pre početka samog videa, želeo bih samo da kažem da sam napravio Instagram. Yeah, bitch, i ako ste lepa teta, ili ste napaljeni, ili me možda pratite na YouTube-u, slobodno zapratite i taj profil, link ćete imati dole u deskripciji. A mi sada idemo u video. Ja, kako si igrao X? Pa ne znam, probat ćemo ovo ASD. Kako su tvoje kontrole u Fortnite? Pa čekaj, ovako su najbolji VASD. VASD i miš, to je sve što koristim u ovoj igrici. Eventualno space, ali je retko kad. Oh my god, je ovaj glider, buras, vidiš kako on ide. On ide, on, ja, ovaj glider. Zove... Šta? Kurec. Nisam, uzmo se sad novi, ali nisam ga stavio... Ne glider, nego bagling ovaj, što ide čudno. Oh my god, sunce ti poljubim! Ne, Jovane, help! Kurvo jedna, jebem li te usta. Ajde, Jovane, moje uzdanje je u tebe. Tako je tamo. Bravo, Jovane, pucaš u... Nemoj to da mi radiš. Jovane, pa je sad ovako. Ako, ne, ako nešto zaseraš, neću mnogo da ti se derem. Laša. Umrem, ide pre. Onaj... Mike Tyson, znači, gospodin. Ko je taj? Ko je skurva? Ja sam još bolji. Šta ti radiš? Šta je ovo, kreativ? Imaš još 200 sekundi da je ubiješ, ajde. Ajde, ići. Zašto se ovo dešava? Zavrali se na ovo. Šta bilo bre? Krešo mi Fortnite. Krešo ti Fortnite? Da, brate, znao se, zavrali se na ovo. Stupid game. Ja i Spale smo shvatili da bi Erbium Network bio mnogo bolji kada bi imao više membera, još neki mod osim survivala. Ali smo shvatili da nemamo resursa i novca za to i da je pritom veliki rizik pokušati tako nešto bez ikakvih sredstava. Zato smo odlučili da otvorimo naš servis gde bi mogli da zatražite neku uslugu i da vam mi odradimo za neki novac ili Discord device. To je pametno, to ja mogu da uradim. Neku uslugu, brate, dobro. Znači, teramo kola tamo kod njih, ako ih ne poprave, jebi ga, buraz. Join nam na ovaj Discord server, pomožete ovom Minecraft serveru. Na samom otvaranju servisa će imati velike popuste. Zato mislim da bi ovo bila vaše više nego dobra ponuda, dođete i uzmete nešto. Ne mora samo real parama, mogu i Discord invite ljudi. Takođe bit će mnogo besplatnih ponuda koji ćete moći da suportate naš i ovaj Minecraft server, a pritom dobijete što šta. Jedna velika hvala svakom koji join ovaj Discord server. Koju reklamu su dobili ovi likovi upravo? Link, evo. Ja te mogu stvarno to da otvorim ako ne plate ili Discord invite da im uradi Minecraft server. Ako ne plate idemo u reketiranje. Plate ne, neće da vidim šta ono, delete. Ali, pod uslovom da on ima svoj Minecraft server, ja sam odmah radim. Čekaj, znači ti je liku da uradiš Minecraft server i on tebi da plati? Baš tako. Pa ti si meni uradio Minecraft server i nisam ti platio. Meni drugar, jel ne? Daj pa nema ući. Treba mi heavy sniper, da reketiram nekog. Šta si? Previše sam, kažem, previše sam iznađen da bi dadio server trenutno, dodao sam par. To je već čudno. A mogu da isto... Kod invite-ove, brate, pošto više Discord invite-a, to više ljudi uči i to više ljudi ima, ljudi koji će plaćati će odmah dobri. I ako niko ne plati, čak možda prodaš taj Discord server i da uzmeš para od toga. Viš kako je moj IQ veliki. To znači, brate... I nešto drugo mi je veliko. Po plusu, brate. I mozak mi je u minusu jer umirem, brate, da kladim to, ali dobro. Sad nije mozak mi u plusu, zato što više ne učujem. Ali zato mi oči umire, znači. Ma opušteno, brate. Mislim, ne, sve je to isti cilj, zašto je sve to dobar. Ja i dalje imam svoj server koji će raditi, tako da sve mi je jedno. Ne, ljudi, mi ovo ništa ne radimo zbog para, mi ovo radimo isključivo zbog vaše zabave i kako da se izvučemo, da vama bude zanimljivo, da vama bude zanimljivo i da. Uopšte nisam napravio paid rankove samo da zabavu. Znači, da vi možete da uživate.
Ne, ništa mi ne profitiramo. Mi sve što dobijemo ide u humanitarne svrhe za moj novi kompjuter. Sve ti ide humanitarno i ja to doniram sve luke za humanitarno. I sve je rešeno i dodan i novi rankovi, sve sam odradio što mi Capone rekao, rekao uradi to i to i to i to i to, ja rekao veš me to radim sve pot. Kako sam ga sve ispromašivao? Rekao je da RTP pravi najveći problem, pa sad nema RTP-a, već kucaš ko stata start. Kad dođeš start, ponate na jednom mjestu, tu peće mici. Malo je ovo, pa, pa, demet, Jovane. Dobit sam da ti pravi. Kakav skill. Išli ta stura, ta stura, ba, drži se uspeo. Čekaj, sad ćeš da mi objasniš jednu stvar, kako si ti uspeo da pomešaš miš i tastaturu? Zato što manevre je kabalo miš i tastaturu. Nisam gledao da ide. Da ljudi, ovo je jedan klasičan game Fortnite sa mnom i Jovanom. I menjam tastaturu. On menja tastaturu i priča o Minecraftu, ja se pravim da ga slušam. Igrao Fortnite. Pa ne, nije, koliko je sad sati? Skoro 3. 20 do 3. Sve je to okej. Jo, koji seti svojim zvuk. Aha! Kako je teško četi se vrajs. Puko! Jovane, ovo sam sva sreće pa sam snimao ovo, jer da nisam ovo snimao, ovo mora da izađe na YouTube i na vesti i na novine i na... Ona počići da... Jovana Jeremić mora da izveštava o ovom slučaju. Buk jebot, kako si ušao ovde jebote že? Vaj, vaj. Vaj, vaj. Crka, tu dao sam. Neću da je koristim. Vrš. Kurva. Raspala. Pa šaj me Luka dok ja radim posao. Mom pušteno, čuvam ja tebe. Znao sam se o redu, bravo, isti. Dobro, majko, ti imam tri ujutru, ti mi lupaš sve ti jebe. Kaj spaš hape, mi joj skoro ću umreti. Koliko HP-a imaš? Full HP. Evo ga, povezujemo u tasturu. Bona povezana. Kulturu. Vratimo u tasturu da je bilo više ne gledam. Platio sam ja, dobro, platio sam i slušalice, vidim da rade, ali ovo ne. Platio sam i novog miša i vidim da rade, ali ovo ne. Jepem ti tasturu. Zona, brate, zona. Vratili smo se s čima da dođe kod onog lika, makar mi to bilo poslednje što ću da uradim u ovom gejmu. Dobro je dečko. Sad ćeš da vidiš, sad ću da ga ubijem. Ljudi, bacite like ono šta vam je, šta je teško? Daj jedno dugo klik. Stvarno bre, šta vam je teško ljudi, stavite like, kad vam Jovan kaže. Ajmo dok je 100.000. I dobijete, znači ko sad like u videu dobije 5 VIP ranga totalno free. Ali za malo, mislim da, ne za malo, totalno legit. Totalno legit. Totalno free, ali tamo kad uđeš ne piše free nego buy, ali to je sve normalno. Ali vi ne morate da platite, samo kao piše vam tamo da ste dali pare i upišete vaše sve informacije, piše vam da ste dali pare, ali totalno niste. Sve GG. Sve legit ovde. Ajde daj mi večest, što neće se sruši ovo. A really? Zbog Željka Samođića. Željko... Dobro, evo, ne uredo je. Ne dirio sam se. Ajde, uradi drift, drift, drift. Drift, bre. Uradi salto i u saltu drift. Kad ti već rekao. Ej, idio kurac. Ja vas. Ej, mršo da... Ne, sedaj. Tako sam i mislila. Sad ćete vidjeti kako se odgovorno vozi. 1 minute later. Ti ti malo se odpali. Ne, o ne, ne ovde, ne ovde, ne ovde. Dijeme. Daaa. Sorry. Gledaj da ideš. U, ovo nije dobra. Nikad ne znaš. Dead, Jan.
kad ne daš prčati. Ovo je gotov. Level up, easy. Mam. E, ovo je robot Jengri što sam uzeo. Ja sam ga ubio. Ja sam ga ubio. E, pogledaj, imam njegovu glavu, znaš. Pa nije o Minecraft, jebik. Evo ga. Ljudi, ne terajte ruku, skine OG Fortnite, brate. Ja ga teram već godine, znači kako će vidi ljudi da gledate to? Da, napišite komentarima. Napišite u komentarima. Rojko sam, jebik. Jovane, pazi gde ideš. Te usta učiću, ne. Ovo nije trebalo da se dogodi. Oh my god. Beži. Dođi. Pali me odavde. Ja palim. Aj, ti si gore, a? Onda ću da se dođem. E, ja sam dead, vrte, nisam gore više. Okej, neću njega da diram. O, što sam utišao? Ne. Kurva, starana, bolela je spara. Sunce ti poljubim. Jovane, stvarno nisi mogo toliko da poživiš. Vidi govna, bre, popili smo se gore, sam se čekao. Dođi. Nema šanse da me provale. Jovane, ovo će da bude jako rizičan potez sad što ću da uradim. Ma, sve je to dobro. Tro! Ne, čekaj, beši. Ja sam pobegao! Znači, ja sam pobegao! Jovane, pobegao sam viš. Živ sam! Pazi desno. Vidim. O, motor, sad ima da ne stanem odavde. Dođi... Joo, nećeš ti, pa nestaćeš od osnovu. Nema nikad da mu hvati, ne! Karticu. Da, uzu sam karticu, ne bi pobegao bez tebe nikad. Tam, našao sam ga! Da? Dođi... Ubio ga je... Ubio sam ga, alo? Verujem ja u tebe, dobro je, Jovane. Sunce ti podebim kakav! Kurva se raspala, luka možeš ti to, možeš ti to, luka možeš ti to, luka pička ti možeš! Kurva jedna, nabijem ti ga majci u pičku odvratno! Mrš, jebem li ti majku plavu u tu tvoju č**u da ti majka! Znači da bog da je crkla ona, kurvo odvratna, jebem te usta! Al te šeće, jel? Ne. Jovane. Ja. Zašto? Ti si dečko. E, mi krešo Fortnite, a? Krešo mi Fortnite. Jebem ti. Stupid game. E, znaš što isto možda igramo? Šta? Godixer, što baš opostao postao popular. Ko? Godix? Luma? Šta li? Rocket League man, aj ste mi priključiti. Brišem Fortnite, neće. Ja sam probao jednom da snimim i... Na ovom stranju, na Blake. Znaš šta, ja sam probao jednom da snimim Rocket League-u i... Pa, vidjet ćete sada, na ekranu će da vam iskoči kako je to otprilike izgledalo. Da, ali ćemo... Da. Pozdrav, dobro zašao na ovaj epizod danas. Danas ću igrati Rocket League. Inače, fun fact da Rocket League skoro uopšte nisam igrao, tako da nemam plagine za da igram igricu. Ali hej, zašto da ne? Evo, level 1 sam, tako da idemo play. Casual competitive tournament. Casual? Ja gledam. Vidi kako sam bolji od njih. Aha, krenuli smo, okej. Kako ti što? Što niće napred mi... Što niće napred? Niko jebe ovde. Kamera, kontrol... Možda... Sato? Back? Machine game? Ok, da mi je go!
Sada vidim da li se tu ide. Aha, namestio sam ga. Je, sada je trebalo usetnik sva. Aha, ne znam da se izađe jumpa. Brrrr. Ok. Sada treba da ga... Ah, fuck, vrati, mora da joystick, ne može ovo lako. No, ne, vrati se to neće da radi posao. E, sad vidimo. Oh my god, sad ne znam šta radim. Ok. Jumpa se na A. Gdje se brzo ulazi. Ok, ovdje... Ujko! To nije trebalo tamo da završi. Ja! Ej, vidim, malo sam promašio. Ne znam kako još ide. Turbo ovdje. Aha, mislim da sam skonto. Sad idemo ovakve taktike. What the fuck, amigo? Dobi dešku napad, pari. Ovo sam te na copyright zbog usranih slajova. Uzao sam nešto fake pump, dobro. Šta si ti, botar? Ajde, može da me prati. Ne može da me prati. Ajme, nije da treba nešto se koristiti. Aha! Čujem likove tamo. Ok. Obijem se ja, majte. Nemaš brige, ovo ne idem. A sove rukavice, glow gauntlet. U, glow gauntlet. Dvaj. Kure. U, ja se ne vidim. Kopali smo. Ja ne vidim. Sam sam dobar. Kako je ova pump, kako je ovaj pump dobra stvar. Ma verujem da je sve to okej. Idemo, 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 suuuu. Ajmo torče da viš ti kako se vozi. Jao. Upadaj. Čekaj, samo. Sad ću dođem. Se pomoli bo. Uzem neke potrebštine ovde. Da se healujem. I to je to, idemo. Sami mi ne vidim, čisto da me ljudi ne vidim. Kako ti voziš bez ruku? Ma sve je to normalno, pola kuja. O ne, ne to, ne to, ne to! Ova, odete, skupite noge vreme. A šišt se drži. Ej, nemoj da ga dišeš na zadnji, ovo je brdo. Što ti bre to, kad ja vozim nema brdo. Što nema boost neki? Jevi ga, hoćeš ti da skoči i da ima boost. I da ga dižeš na zadnji. Viko sam jedan neki jači. Aha, da, da. O što nismo po... A bežimo, a? Ma, bežimo da kuca. Šta kuca ovaj memo? Sve što ja ne vidim da po samom počme kuric vidjeti. Opa, ajde ići. Au, pa je mora, zršim to. Stres. Jovane, dva su gore, sunce ti podupim, jebem li ih usta, ogadna, odvratna. Jovane, 3 na 1 si, 3 na 1 si. Sad uključi, uključi tryhard mod, sad skačiš ako nećeš sad. Ne igramo više Fortnite.